بسم الله الرحمن الرحيم. Jedan čovjek sakaše da prodaje kuća. Slušaj ovaj primjer. Ovo je neverski primjer, ama ima verska pouka. Sve što je korisno, sve što je mudro, to je ovo vera. Yu'til hikmete men ješa. Veli Allah, ja davam mudrost komu sakam, a komu ću mu dam mudrost i znanje, mu sam dao golemo bogatstvo. Jedan čovjek sakaše da prodaje kuća. Sakaše da kupi i da napravi pogolema, pubava, raskošna kuća, luksuzna kuća i otide kaj čovjek što se bavi so nedvižnosti. Vika, sakam moja ta kuća da prodavam, sakam da ja dadeš v oglas. Brče, treba da dojdam, da vidim kućata kaj se naođa što, da napišem oglas, spored opisot na kućata. I dojde toj čovjek od nedvižnosti, agencija za nedvižnosti, za posredovanje, za nedvižno imot i tako na tamo, i počna da piše v oglas. Se prodava prekrasna kuća, so prekrasna lokacija. 24 časa ja provejuva vetar, preko celio den sonce to ja greje. Ima prekrasna zelena bavča, koja čovjek može da se odmori. Pogled na kućata je prekrasan. Okolo него mirno sosedstvo. Znači, aj još jednač pročitaj go glasom. Stopanov, gazdava na kuću, na toj, pročitaj go. Komu pročita ovaj za kućata njegova, reče, ne, izbriči ovo glasom. Ne, ja prodam kućata, znaš, ja ne sam bil svesen deka vakva kuća imam. Ne, ja prodam, uva mi je kućata, alhamdulillah. Nije sme isto taka, dragi braća. Mi znate nimo kakva sostojba sme. Ama potrebno je nekoj da ne otvori oči, da vidimo kako blagodet se nađamo. Da živeš vo selo, kaj što se vika jezan vo dve džamije, bežvekat namaz, so klimi, grobišta, muslimanski, naši luđe. I da nesi blagodaren, da nesi svesen, da ne budeš dobar čovjek, da ne budeš blagodaren čovjek na Allah za ođele. Zato, dragi braća, Allah ti veli klanjaj namaz i koli kurban. أفواه تشرب من وحي الرحمن وربك يمنحها